Nisam se naročito uznemirio i uzbudio zbog njihovih preporuka. Dokon pop i jariće krsti, kako se kaže u našem narodu, izgleda nemaju pametnija posla, izgleda im sve ide ko po loju podmazano, pa su sad naročito zabrinuti za naše odluke. Hvala im za tu veliku brigu. Nismo zainteresovani za međusobno priznanje sa Prištinom, ni najmanje nismo zainteresovani, a što se ove prve teme tiče, umemo sami da donosimo odluke i dobro razumemo potrebe svoje zemlje, a čestitamo njima, jer oni su, vidim, već usrećili svoje zemlje i narode sa ovako visokim inflacijama i sa ovako visokim troškovima energije i sa ovolikim brojem zatvorenih privrednih subjekata.